Javno preduzeće Komunalac je firma koja radi, da tako kažem, raznolike poslove. Ima radnike različitih delatnosti, radite na otvorenom i u svakom slučaju da je jako značajno da zakon o bezbednosti na radu dobije ovde, da tako kažem, svoje veoma bitno mesto. Kako vi gledate na to? Da, mi kao uspešna firma, kao firma koja poštuje sve zakone, normalno da poštujemo i zakon o zaštiti radnika, svakako da jedan takav zakon jeste potreban, potrebno je da radnici na svom poslu budu maksimalno bezbedni i to jeste i ljudska neka obaveza za nas, a jeste i svakako zakonska. Dobro ste rekli, naši radnici su na terenu, na otvorenom, na ulicama, možda nisu ugroženi, recimo, kao građevinski radnici, ali svakako jesu na prostoru koji nije baš najbezbedniji, na ulicama gde je puno saobraćaja, na kiši, snegu, dakle, podložni na prostoru koji je pod atmosferalijama, tako da mi pridajemo stvarno značajnu i veliku pažnju da njih zaštitimo, a i namera nam je da naši radnici izgledaju lepo, dakle, kad vidite naše radnike na ulici, da oni budu u uniformama, u novim uniformama, lepim uniformama, tako da mi svake godine za u te svrhe u stvari izdvajamo negde oko 1.500.000-1.600.000 dinara, što bude dovoljno da se naših 160 radnika, u stvari nešto manje, oko 120-130 radnika koji rade na tim poslovima, dakle van administracije, da se lepo opreme svim potrebnim sredstvima da budu maksimalno zaštićeni. Međutim, ja sam malo pre rekao, ta paleta je veoma široka. Imate električare, imate vozače, imate građevinske radnike, imate ljude koji rade na ulicama. Radnici zelenila, čistoće, tako je, parking servisa. Treba ih edukovati. Svi ti radnici moraju da znaju gde su pretnje, gde su opasnosti. Da, svakako, mi imamo zapošljeno stručno lice koje se bavi tim stvarima i svaki od radnika mora da prođe određene obuke, dakle i svaki novo primljeni radnik mora da bude obučen u tom delu, dakle da sam vodi brigu o sebi, da mu se upravo ukaže na probleme koji mogu da nastanu tokom njegovog rada, koji mogu biti opasni po njegovo zdravlje. Mi imamo i usvojen rizik po svakom poslu, dakle mi imamo jednu veliku knjigu u kojoj su sagledani... Ocena procene rizika, da. Da, upravo tako, u kojoj su sagledani svi mogući rizici po radnom mestu. Recimo, najveći rizik za mene je, pored nervoze i nedobog srčanih problema, da si lazeći ni stepenice ne doživim neku povredu. Šalim se, ali to tamo stvarno tako piše. Dakle, za svaku pojedinačnu struku, za svakog radnika je dato na što se treba obratiti pažnja i ukazano na mere zaštite koje treba preduzeti, tako da, eto, pomenuli ste električare, oni moraju da imaju specijalnu obuću, da imaju neku izolaciju, valjda već šta li, moraju da imaju specijalne rukavice sa kojima rade, koje moraju da budu atestirane. Sve to imaju, sve su opravljene. Koje se atestiraju na godinu dana ili se zamenjuju i tako dalje. Dakle, svaka radnici u radionici moraju imati obuću sa zaštitnim kapama, ako dođe do, da ne dođe do povređivanja stopala, prstiju i tako dalje. Dakle, jedna složena materija, ovako možda nekome to izgleda jednostavno, međutim nije, kažem, velika je ta knjiga koja sagledava sve te rizike i mi na osnovu toga, dakle, to su radili stručni ljudi, da se razumemo, na osnovu toga preduzimamo određene mere zaštite i kažem vam, u tome ni najmanje ne štedimo, jer smatram da je, kažem, i ljudska i zakonska obaveza da naše ljude maksimalno zaštitimo.